Đoganijeva joj nije ostala dužna. Ovog popodneva nastavljena emisija gledanje snimak od protekle noći, a voditelj Milan Milošević obratio se drugarima i otvorio emisiju. Prvi snimak koji je prikazan bila je svađa Lune Đoganije na Bela Atijas iz garderobera. One su tom prilikom razmenile mnogo ružnih reći i niskih udaraca. Anabela je tom prilikom rekla Luni da se izvini Kije Kockari jer je ona najpoznatija ljubavnica. Nismo se pomirile, drago mi je da se čuje u klipu da nisam rekla ono što je ona rekla. Ona je rekla da sam ja rekla da moj tata pije lekove zbog nje, rekla je Luna. Rekla je ti ne vidiš da njemu nije dobro. Da li ste čuli kada ona kaže da sam došla da pljujem njenog tatu, rekla je to, navela Anabela. Sve ste čuli, drago mi je da je potvrdila i rekla ono što ceo Balkan meni priča, da majka izgovara čerki, ti si najpoznatija ljubavnica i da treba da se izvinim nekoj ženi. Nikada te nisam vređila, navela Đoganijeva. Bolje da si uzela nož da me ubiš nego što sam ovo doživjela, istakla Atijasova. Ona je pominjala i stolicu i moj odnos, rekla Luna. Jel to nije istina? To je sramota, nije sramota da majka gleda 7 puta dnevno odnos na stolici, rekla Anabela, onda je Đoganijeva počela da viče na lepog Miću i Marka Đedovića, koji su bili na strani njene majke. Miće Đedović mi priđu kad mi je loše za razliku od tebe. Marko je rekao da je Kija iskreno plakala, a da si ti folirala. Jel se sećaš toga, rekla Atijasova. Komunicirala sam sa Đedovićem zbog leka, nisam tu htjela ni da pominjem. Diskretno sam prišla Đedoviću da ga pitam zašto ona plače i je li treba lek. Sve mi se zbog toga, navela Luna, kada ju je voditelj podsjetio da je protekle noći komunicirala sa Đedovićem. Ja sam tvoja majka glupačo, nemoj da si glupa, Bog je dao da majka mogu da slažu u face. Nisam se pomirila, niti ćemo, nisam ljuta, nego je ne poznajem. U njoj je đavo, ona moja Luna, će zauvek ostati u mom srcu, ta devojka za mene ne bi rekla da glumim žrtvu, istakla Anabela. Nisam rekla to, lažeš bre, rekla sam da ti se oni uvlače jer si žrtva. Nisam glupa, ja reality poznajem, jesi žrtva je, treba da pobedi, ali vi niste iskreni prema njoj, nego joj se šlihtate, treba da ti kažu realno, podržavaju tvoje urlanje, udaranje, urlala je Luna.